izrazim lično zadovoljstvo posetom ministra Antića. Mislim da Pirot ima šta da kaže i u ovoj oblasti, u oblasti saradnje sa Ministarstvom energetike i sve što radimo, kao što vidite, nova energana, planovi oko prelaska možda na biogorivo, odnosno biomasu. Informisao sam šta radimo u oblasti osvetljenja, energetske efikasnosti u zgradarstvu i tako dalje. I možda o nekim problemima koje imamo sa državnim institucijama, što je ministar rekao da ćemo već nešto rešavati. Tako da sve u svemu naša istorija saradnja jeste duga, zasniva se na programima KFE-a, ali nadam se da će biti i nadalje dobro. Imamo potencijala i za obnovljive izvore energije i siguran sam da ćemo u saradnji sa ministarstvom napredovati u toj oblasti i energetske efikasnosti i uopšte energetske brige o Pirotu.